Gospodin Tanjeva, kako komentarišete grupu u kojoj se našla Srbija u A diviziji Lige nacija? Mislim da jednostavno svih ovih grupa ne možemo da kažemo da je nijedna bila, da tako kažem, slabija ili poželjnija od druge. Mislim da je grupa korektna, da možemo sa svim da igramo ravnopravno, znači i sa Španijom, i sa Dancima, i sa Švajcarcima. S druge strane, Švajcarci i Danci su nekada suđeni u ovoj drugi put da igramo s njima. Mislim da imamo dobre šanse da se nađemo među prve dve ekipe, tako da mislim da treba da verujemo u sebe i da je sve moguće. Švajcarcima smo dužni revanš za poraze na svetskim prvenstvima. Upravo to, da, ali kažemo revanš dužni smo, nismo mi nikom ništa dužni, ja mislim da mi samo treba da razmišljamo našoj igri, treba da odigramo što bolje možemo, a ne da se opterećujemo sa nekim osvetama, nekim stvarima koje su van fudbalski. Jeste, dužni su nam neke rezultate, mislim da imamo velike šanse i da imamo kvalitet da pobedimo i njih i svakoga u grupu, tako da je sve na nama i samo čekamo da počne ta Liga nacija i da pokažemo svoj kvalitet i da dođemo do željene pobede. Mogli smo vrlo lako da upademo u grupu sa Francuzima, Italijanima i Belgijancima. Dobar, tu grupu je svako izbjegavao, ja mislim da smo i mi isto bili tog mišljenja da nam ta grupa baš i ne treba. Znači, ne zato što mi nekoga plašimo, ali ako već možemo da biramo pred samo žrebanje, normalno da niko nije htio da se nađe u toj grupi. Sad, oni koji su se našli, njima želimo sve najbolje. Mislim da je neko po meni ipak lakše. Hvala i srećno. Hvala.